Ja sam Lazo. Ja sam Sofija. I mi smo blizanci. Ako živimo u istoj kući, mi se konstantno dopisujemo. Mi smo bili zajedno, uglavnom, ja mu šaljem poruku, jel imaš onaj snimak? Dečko je samo napisao pijan, sam. Samo jako je podržavam Lazara u kuru. Kad si blizu, Sofija, kad bi bio blizu, glupačo. Ovako izgleda naše školovanje, pa čekaj, idemo danas u školu. Sofija, meni se ne ide, ja, pa ja nisam mislio da idem u školu, pa ni ja. Okej, ostaću da čitam Strance i Prokletu Avliju, Sofija, ja ću ostati da spavkilim. Faši. Stisni plus da Lazar pređe 300k, onda ja otvaram TikTok. Ćao.